Snimaj bre filmove bre. Snimaj. Snimaj iz sekunde u sekundu. Snimam goz. Snimam. Najgore mi ono... Nije mi najgore mi. Večera će biti hladno, znaš. I onda to prebacivanje filmova, znaš. Tikere mikere. Dok se to sve prebaci. Ali... Ja volim, znaš, kad tebi pošaljem te filmove, onda ti vidiš tačno, znaš, šta se tu dešava, kako to mačak radi, kako ovo, kako ono. Kad poludi, kad ne poludi, kad je raspoložen. Ja sam pozitivna energija, znaš. Nemam ja tu puno neke filozofije. Znaš, mi svi imamo taj jedan život i treba ga živjeti tako kao što čovjek hoće da ga živi, sadaš. Tim normama ponašanja. Čovjeka. Znaš, tako da je... Tako da je to, to. Tako da je to, to. Kratki film, ovim vre, Rašo.